Koliko često vi renovirate stan, pogotovo sada, evo, imate dve mezimice, pretpostavljam da tu je i lom po stanu, ajde, ovo je beba još uvek, ali ova mala starija. Da, pogodilo se da smo bukvalno sada u toj proceduri, krećemo opremanje stana, tako da su se eto, te dve stvari poklopile, tako da upravo to radimo. I ko učestvuje više u odlukama, ti ili Nikolija? Mislio sam da ću mnogo više ja, ali ja sam kratkih živaca i onda sam počeo sve više da puštam. Tako da krenulo od nekih mojih inicijalnih ideja kako treba stan da izgleda i na kraju nemam ja mnogo živaca. Dobro, a koliko je teško generalno u današnje vreme opremati stambeni prostor? Pa luksuz je, ali nekako mi smo kao godinama rada sebi napravili, omogućili tu vrstu luksuza da možemo nekako stan da budemo onako kako bismo mi voleli. Nedavno je došla i druga mezimica koja žurni po pitanju čuvanja, uspavljivanja i svega. Kako se koji dan zalomi i kako ko ima koji dan obaveze, ko mora ranije da ustane i tako, ali tu sam. Da li je starija ljubomorna? Ne jok, bila je prva pripada. Nikolija je nedavno objavila novu pesmu, pre par dana. Dana. Tako je, pre par dana. Sad ću mi pitaš kada ću ja, jel? ne, prvo da te pitam, ko je najzaslužniji za onaj povraćaj linije u onako kratkom, mega kratkom roku? Izgleda bolje nego ikada. Njena ono istrajnost, tako da ona je rešila da to mora da se dovede u red što brže, tako da samo... Ko održao ti? Ja održavam u svakoj odluci za koju mislim da je dobro. Da. Dobro. A tvoj, tvoja pesma? Rekao, moja linija. Nećemo moj liniji. Moja pesma, evo, pa snimio sam juče spot sa Devitom. Izbacujemo tu pesmu, koje dato? Izbacujemo tu pesmu pa sad jedno dve nedelje, recimo, maksimum. To nam je druga saradnja, drugi spot, pesma je prezanimljiva, nešto što nismo radili ni on ni ja, baš smo se dobro zabavili i tokom pravljenja pesme i evo već tokom snimanja spota. Do jutarnjih sati smo radili, tako da... Tako da se radi, jel tako? Da, evo, moram da te pitam za informaciju koja se nedavno pojavila u medijima, to je da Vesna kupuje novi plac da bi gradila još jednu kuću za još jednu unuku. Evo, ko što radi i mene o Vesni. Dobro, ne o Vesni, da te moje pitanje je glasilo, da li više preferiraš život na selu, kako si stariji ili u gradu? Kažem, da li... Ja sam prvi put na selo otišao... kada sam počeo se zabavljam s Nikolijom. Znači, pošto nisam imao ni babu, ni djedu, nikoga na selu, tako da nikad pre toga nisam bio na selu. I da li ti mi dopada? Prija mi, ali ne mogu duže od recimo dva dana. Ali možda, za jedno 20-30 godina, ko znam. Dakle, svakako za decu je dobro, da dišu zdrav vazduh, a ja nekako... Pogotovo kako nam nisu dali da radimo, sad kad nam daju da radimo, ne dozvoljavam sebi previše da se opustim i da kao idem ja 5 dana da uživam. Imam puno stvari koje ću da uradim, započeo sam 5 projekata što se tiče muzike i mimo muzike garderoba i sto nekih stvari, onda preliki bi mi luksus bio da na sve što se nije radilo sad ja uzivam neke dodatne. Ali pobegnem na dan i po. Da li će tokom leta pobeći na par dana u Grčku kao što to uglavnom? Da, ma dobro, to je naša ono, druga kuća, tako da sad... Dakle, ne selo, nego Atina. Da, sad je tako. Dobro, sad 30 je tako, sa 50 godina možda bude selo. Dakle, podržavamo i tu odluku Vesinu za kućinu, tako? To vi znate, ko šta kupuje, ja se ne bavim... Nikad ne pričam o tome, ni to svojim, ni to tuđim, ko šta kupuje, da li kupuje, ne kupuje, nemam pojma. Ako kupuje, neko im kaže ovo. Ej, za kraj, da li bi podržao tvoje ćerke da krenu u tvojim, odnosno Nikolinim stopama? Nisam ja tu, ja sam tu da ćerke vaspitam na najbolji mogući način, da im dam slobodu izbora, da im dam što više opcija, što više mogućnosti, da što više stvari zdravih, plemenitih, dobrih nekako probaju kroz detinjstvo i da pronađu same svoj put. Tako da, daleko smo od toga, kad one budu trebali donose odluke kojim će putem da krenu, treba pre toga da postanu dobri ljudi i svašta nešto da nauče. Ima vremena od toga.